Prvo da vas pozdravim sve, da vam se zahvalim što ste došli večera, što ste izdvojili svoje vreme. O mojoj knjizi mogu da kažem, kao što je Steva rekao, pošto ja se bavim jednim poslom gde imam dosta vremena da razmišljam. Radim neke radnje koje se ponavljaju, sam sam često, tako da dok radim posao fizički razmišljam o mnogim stvarima, imam vremena da razmišljam mnogo. I tako da nekako možda pre dve godine mnoge te moje misli su se sklopile onako i ja sam smatrao da bi bilo dobro da ja sve to pribeležim. I krenuo sam tako da neka svoja razmišljanja, neke svoje doživljaje iz mog života koji je bio onako možda malo neobičan, malo drugačiji životni put sam imao od većine. I naravno ono što me podstaklo da pišem u celoj ovoj borbi o kojoj mi pričamo, znači često ovih dana kad nekoga vidite na ulici pa ga pozdravite pa ga pitate kako si, on kaže borbeno. Svi se bore za egzistenciju, za svoje porodice i tako dalje. Neko je vreme teško, pressing je neki, gde nemamo toliko ni vremena da se posvetimo možda nekim ljudima kojima bismo hteli i nekim stvarima koje volimo, nego smo non stop pod nekom tenzijom, nekim pritiskom, hoćemo li sve stići na vreme, hoćemo li završiti i tako. I sad ja razmišljam, pošto sam ja rođen 76. godine, znači evo za koji dan ću napuniti 42 godine, i prošlo sam sa svojom generacijom i kroz te 90. i post Miloševićevski, odnosno post petooktobarski period, ali recimo nešto lepo čega se ja baš sećam u svom životu je moje detinjstvo. Te 80. godine, druga polovina 80. godina, ta Jugoslavija koliko god je bila, iako ja smatram to jednom možda najvećom greškom u istoriji srpskog naroda, pravljenje jedne takve državne zajednice, ali ipak u drugoj polovini 80. godina to je bila jedna ozbiljna država u kojoj se vodilo računa o mnogo čemu, i ja pamtim to kao neko lepo vreme, ja makar to ću eto pamtiti kao nešto lepo iz svog života. I sad razmišljam, recimo, čovek koji se rodio 86. godine, znači samo 10 godina posle mene, on već u prvim svojim, prvo što se seća iz života, kad je postao svestan, on se odmah suočavao sa pojmovima kao što su ratovi, sankcije, restrikcije struje. To su neke prve stvari kojih se on seća. I on odmah iz toga ulazi u te ratne godine i kasnije u ove tranzicione. Sad jedna bitna stvar još tu, što i ta Jugoslavija velika bila je suverena. Moglo se reći da je to jedna suverena država. Pa i ova Miloševićeva Srbija i Crna Gora, odnosno Jugoslavija, i tekako je bila suverena država. I mi smo tu svoju suverenost jako skupo platili, međutim, kasnije smo uvideli da ta suverenost zapravo i nema cenu. Da je to ono prvi motiv života i svega je sloboda, suverenost. A već neko ko se rodio 96. godine, znači već samo 10 godina posle ovoga, on ne pamti ni tu suverenost. On živi u koloniji od kako se rodio. I on je sa svim ovim problemima suočen, bukvalno od kako je postao svestan. Zato sam ja smatrao kao svoju dužnost da treba da napišem jedan roman koji bi sublimirao ceo taj period. Zato se ja često vraćam i u te 90. godine i odlazim na taj moj Dorćol i isto tako se pitam zašto je sve ovo moralo da bude baš ovako.
Posebno što jedna od stvari koje mi najviše smeta svih ovih godina koje prolazimo, što smo mi tako jedan tragično zavađen i samim tim jedan tragično dezorganizovan narod. I uvek smo u nekom grču i ne rešavamo stvari sistemski. Za razliku od naših, od nama neprijateljskih zemalja, i to ne samo ovih velikih, nego čak i ovih malih koje se nalaze u našem komšiluku i recimo poslednji primer kako oni sve rade sinhronizovano i organizovano, na primer ovo poslednje svetsko prvenstvo u fudbalu, kada je ispala ona čitava ta frka oko te utakmice sa Švajcarskom, gde su Albanci iskoristili priliku da promovišu i svoju neku priču i da nas napadaju. Pa posle toga kad se to završilo, imali smo ovde organizovano podstrekivanje ovog naroda da navija za Hrvatsku. Što je po meni van pameti, da se navija recimo u susretu između Hrvatske i Rusije, da jedan Srbin navija za Hrvatsku, ali ovde je to promovisano do krajnjih granica. Ja sam bio začuđen koliko su oni jaki i koliko oni ne odustaju u tako nekim stvarima. To je jedan banalan primer, ali ima ih milion. Oni uvek deluju organizovano i neki cilj, neki pravac u njihovom kretanju se vidi. Kod nas se to ne vidi, mi ne rešavamo probleme sistemski, već od slučaja do slučaja. I zbog toga smo uvek nešto iznenađeni i uvek smo nešto u nekom defanzivnom stavu, uvek se nekome nešto pravdamo i kad treba i kad ne treba. To stanje jednog haosa se i podstiče. Sad čitave neke serije na kojima smo mi odrasli i koje se repriziraju na RTS-u po milion puta, na primjer kad gledate Bolji život ili Srećne ljude, vi vidite da se tu stalno vode neke svađe, neka sukobljavanja, a da rešenja nema. Znači, posvađaju se, ali ni do kakvog zaključka nisu došli na kraju. Što recimo opet gledam u nekim drugim serijama iz drugih zemalja, obično se nađe to neko rešenje na kraju. Ja sam zato rešio da napišem knjigu u kojoj ću ponuditi rešenja. Pa nekom, ako se svidi, meni bi bilo drago. I što je još posebno zabrinjavajuće, kroz celu našu književnost, koja je daleko bolja od kinematografije, uvek su isti problemi. Znači, kada čitate Stevana Jakovljevića i njegovu Smenu generacija, što je čovek pisao između dva svetska rata, vidite da su problemi tadašnjeg društva i ovog sadašnjeg gotovo istovetni. Kad čitate Svetozar Marković, šta je pisao pre 150 godina, vidite da bi to i danas mogao čovek da isto kaže. Uvek su isti problemi, nikada nema rešenja. I kao zaključak toga, kao rezultat toga je da građani gube poverenje u državu, ne samo u državu, nego nemamo neku krovnu organizaciju koja će da nam utre pravac, put kojim treba da idemo. I zato ljudi bivaju strašno razočarani i naravno pokušavaju sami da se izbore sa svim ovim. Neko uspe, neko ne uspe, neko misli da će dobro to rešiti, i sad imamo recimo masovno kao rezultat toga da ljudi vaspitavaju svoju decu u smislu da samo da beže odavde. I tako i kažu, ja ću ovog mog vaspitati samo da ide odavde, samo da beže. Što je po meni jako loše. Jako loše, ja opet mislim da je časno i dobro, baš kada je sve ovako kritično, ostati u ovoj zemlji i boriti se.
i smatram da iako smo relativno mala zemlja, dovoljno smo jaki da treba da imamo izgrađene stavove od kojih se ne odstupa. Inače, ova moja knjiga Tranzicija iz ugla sasvim običnog Srbina, ona vodi priču kroz neki izborni proces u Srbiji. Znači, kako izgledaju izbori u jednom malom mestu, kada su izbori u Srbiji, šta se sve tu dešava i kakva su sve iskušenja. To je neka priča koja se provlači kroz čitavu knjigu, ona prati nit, ali hteo sam da se dotaknem i mnogih drugih tema kroz to. Hteo sam da kažem nešto o muško-ženskim odnosima, ali iz muškog ugla. Hteo sam da ta se tema dosta provlači kroz knjigu, da li otići ili ostati. I takođe, junaci te moje knjige su sasvim obični Srbi i pričaju sasvim običnim jezikom i muče ih problemi koje muče relativno većinu nas. Oni su možda pomalo grubi, pomalo sirovi, ali su u suštini ispravni, dobri ljudi koji ne prihvataju ovo ludilo koje nas je zahvatilo. Pošto su, priča je možda sumorna i teška, ali pošto su ti momci onako dosta duhoviti likovi i živopisni, oni nekako humorom uspevaju da razblaže tu svakodnevnicu, što je opet neki naš srpski način odbrane. Želeo bih još za kraj, želeo bih da se zahvalim izdavačkoj kući Srpski kulturni prostor, koja je prepoznala u ovom mom tekstu da je to nešto što bi vredelo objaviti, i sama ta ideja Srpskog kulturnog prostora se meni sviđa, zato što mi u ovim načinima savremenim organizovanja, nama to Srbima izgleda baš ne odgovara, demokratija nam nekako baš i ne leži. Ali ovako, okupljanje oko kulturnih tema, mislim da je to prava stvar. I zato što da ne bude po onoj, da od tri, kada spojiš tri Srbina dobiješ četiri političke partije, kada je već neka konkretna kulturna tema, kao što je umrežavanje svih srpskih kulturnih društava i u Srbiji i u dijaspori i očuvanje srpskog jezika i tradicije na svim teritorijama dokle je srpska kultura dosegla i dokle se srpski jezik čuo, mislim da je to već nešto oko čega bismo se svi mogli dogovoriti i vidim perspektivu u jednom takvom projektu. Hvala. Hvala, Nenade, na uvodnom obraćanju. Gospodine Rašo, izvolite. Hvala. Dragi prijatelji, dobro večer. Kada neko pročita knjigu u ovom našem vremenu antikulture, koja se gotovo sistemski podržava, to je već veliki događaj. I to zavređuje pažnju. A kad neko napiše knjigu, onda ta pažnja postaje, naravno, nesrazmerno veća, ubedljivija i odgovornija. Pisanje je ujedno i preuzimanje odgovornosti i naš autor, Nenad Radaković, svojim prvim romanom, koji je objavio u 40. godini, to ništa ne znači, i Meša Selimović je za utehu Derviši smrt napisao u 41. godini. Je preuzeo odgovornost
za javnu reč i ta javna reč kroz umetničko delo koje ovde imamo večeras kao predmet našeg razgovora proizvodi i proizvodit će dejstvo. Svojevremeno je Ivo Andrić upitan šta je dobar književnik. Odgovorio da je dobar onaj književnik koji nas iznenadi nečim poznatim. Kada mi pročitamo nešto, a to nam zvuči poznato i pobudi u nama najlepša i najuzvišenija osjećanja, makar opisivalo i najtragičnije stvari života, najsurovije i najgrublje, kao što i jeste najvećim delom predmet ove knjige, ovog romana, upravo ta surova naša stvarnost i surova realnost o kojoj je ovde autor ponešto i rekao, a ja ću tome priložiti samo još dve rečenice, pa bih se osvrnuo na jednu, čini mi se, najvažniju tezu ove knjige, koja je i važna i potrebna i čini mi se neophodna kao lajt motiv našeg delovanja i postojanja, i nacionalnog i državnog. Ta surovost koja ne može biti zaobiđena u ovom pisanju, jer kao što je neko svojevremeno dobro rekao, a mislim da je reč o Hegelu, da je filozofija svoje vreme u mislima, književnost je svoje vreme u mislima i osjećanjima. Ta turobna, gruba realnost, ovde smo lepo čuli, bila je i bivala razblažena kroz sjajne dijaloge u ovoj knjizi. Ja se zahvaljujem autoru na jednom najeksplicitnijem i najproznijem delovanju dijaloške forme u predstavljanju sadržaja, i njegovi dijalozi do te mere imaju jednu akustiku da bi se gotovo moglo reći o pojedinim delovima ove knjige kao dramskom tekstu. Ako bi neko ko ima veštinu, sposobnost za neki drugi medijum predstavljanja, a mislim pre svega na film, pokušao da ovo ekranizuje, on bi uspeo to. Jer dijaloška forma koja je prisutna u ovoj knjizi kao dominantni oblik kazivanja je zapravo ona koja omogućava i tu vrstu predstavljanja suštine ovog umetničkog dela. Ovde je važno napomenuti da se, i to je onaj drugi zaključak koji bi se mogao izvesti, na umetnički visokom nivou, zaista visokom nivou, jedna realnost koja je ne samo gruba, turobna, ona je i po nekim svojim vođenim zakonitostima socijalnog inženjeringa, dakle umetnog stvaranja te realnosti, koja je kao najveća ingenioznost ljudskog duha po dimenziji i dubini zla i naopakog predstavljanja života, uspela u naše vreme da nas do te mere razobliči, ona se razbija i oplemenjuje lepotom. To je ta druga dimenzija o kojoj je Dostojevski svojedobno govorio da će lepota spasti svet. Ovi mladi ljudi koji su akteri, ovde je jedna generacija, ja bih se usudio reći u duhu Albera Camusa, pobunjenog čoveka, pobunjene generacije, kao glavnog junaka, progovorila o svom životu, o svojim problemima i oplemenila ih je duhom, duhovitošću, onim što je smešno i umetnički veoma lepo da bi opustila tu tenziju koja vlada u protekle tri decenije u srpskom društvu, bilo u ovoj ili onoj državnoj formi, da sada ja ne ulazim u te analize koje su nam svima dobro poznate, i na taj način ona osluškuje realnost i otvara mogućnost za opstanak i izlaz. Ako je nešto duhovito, po mojoj proceni, usuđujem se ovdje izreći jedan teorijski stav i hvala autoru što me podstakao na to, ne znam koliko je tačan, na vama je da procenite,
da sve što je duhovito, ono je jednovremeno i istinito. Ta istina našeg tragičnog osjećanja života, ta istina našeg bezizlaza, dobiva svoj ishod u jednom duhovitom obratu i taj glavni junak generacija koja, a sada ću se pozvati na jednog važnog čoveka srpske istorije i pre svega književne istorije, Bogdana Popovića, koji je svojedobno tvrdio da mi Srbi nemamo smisao za zajedničko delovanje i da je to ono što nas dovodi u velike nevolje, u sudaru sa onima kojima, a ovde smo čuli, koji se mnogo organizovanije odnose prema problemima, mi, kaže Bogdan Popović, nemamo smisao, da to još jednom istaknem, za zajedničko delovanje i to nama pravi velike probleme i nedaće. Ova knjiga pokazuje da je ovaj pobunjeni junak kolektivni kroz svoj krik, kroz svoju pobunu, pokazao smisao, makar i u negativnoj opciji nepristajanja za zajedničko delovanje, a to je samo jedan korak do onog oblika zajedničkog delovanja kojeg je za nešto u životu, u politici, u literaturi. Veoma je važno da čovjek zna šta neće. Junaci ovog romana i autor zna šta neće. Zna šta ne valja. On razlikuje dobro i zlo. To je za početak mnogo, mnogo važno. Ukoliko se pođe sa stanovišta jedne stroge poetike, ovaj roman, tranzicija iz ugla sasvim običnog Srbina, zapravo je potpuno neobičan oblik iskazivanja predmeta koji obrađuje, jer on zalazi sa lakoćom. I da ja stavim jednu malu primedbu, tamo gde nedostaje zanat kod autora, on ga brani jačinom predmeta i njegovom snagom i obradom. A već u drugoj knjizi ja verujem da će uz neke dorade, uz neka poboljšanja, ta tečnost teksta biti daleko ubedljivija. To ne znači da tekst i ovde nije ubedljiv. Ja neću, naravno, da prepričavam delove knjige ovde pred vama, jer sam ubeđen da je svako od vas to ili pogledao, ili ću ga ja zajedno sa autorom i Stevom ovde motivisati da pogleda. Jer zaista će u ovoj knjizi pronaći sebe. Zaista će biti iznenađen nečim poznatim. I na taj način potvrditi i svoje neko uverenje da je njegov kulturni stav, njegov politički stav u krajnjoj liniji, zašto to izbjegavati, dobar ili da kreće bar u dobrom smeru. Dragi prijatelji, ja bih ovo svoje kratko obraćanje, otvarajući mogućnost da porazgovaram u ovom našem krugu o knjizi i problemima koji nas tište, kad smo se već našli, a dobro je da smo se našli, zaključio jednim drugim odgovorom srpskog velikana književnosti Meše Selimovića, koji je, kada je upitan šta ne bi voleo da mu se desi u susretu sa čitaocem, on je odgovorio: ne bih voleo da mi čitalac zaspi dok čita moju knjigu. Ja vas uveravam da ćete zbog samog predmeta, načina izražavanja tog predmeta, u pojedinim delovima veoma visokih umetničkih dometa ove knjige, kojih, evo ja se usuđujem ovde javno da kažem, autor čak i ne mora biti svestan, da nećete zaspati nad ovom knjigom. Utoliko što je autor ovu knjigu napisao, a čuli smo tu reč, i to je zaista sjajna reč, da je imao dužnost da je napisao. Kada se nešto radi iz osjećanja duga, to su najplemenitije pobude. Sećam se negde na Zlatiboru, pitao je novinar jednu ženu,
šta je to moralno? Ona je rekla, moralno je ono što se mora. I zaista ja imam osjećaj da je Nenad svoj roman napisao zato što ga je morao napisati, a mi ćemo ga pročitati zato što treba da ga pročitamo. Jer on će oblikovati deo realnosti, deo naših svesti i zato je srpski kulturni prostor učinio pravu stvar kada je prepoznao da objavi ovaj roman, da podrži autora koji će doprineti srpskoj književnosti, još neće stati na ovome, i koji čitaoci, kada ga budu čitali, neće zadremati. Hvala vam. Ja bih vas sad zamolio, ako neko ima pitanje, pretpostavljam da neko ima, da postavite ili gospodin Rašu ili našem autoru. Recimo, ja nemam pitanja, ali bih molila da pročitate bar nešto iz neki dio tu, recimo, iz tog vašeg romana, da bismo mogli diskutovati. Hoću. Evo, samo gospođe, evo, čitam deo. Evo, ispustamo gospođe, sledeće vaše pitanje. Evo, samo dok... Ili ajde da krenemo, ako imate za Boru neko pitanje, dok nađem neki ovako efektniji. Za Boru i za vas. Tranzicija je u ovom romanu, a i uopšte u Srba, kao politika tranzicija, nužno loša stvar. Da tako? A zašto? Ima ljudi kojima je bilo bolje u vreme tranzicije nego što je danas u tom post-tranzicijom periodu ili pre-tranzicijom za vreme do 2000. Meni konkretno je to što sam stekao, valjda dobro, to su i godine u pitanju, bilo relativno bolje, ne relativno, mnogo bolje nego sad, onoliko. Pa tek se vreme dođu da ne spominje. Pa pitan zašto je tranzicija nužno loša? Zašto me tako već se pitala nužno? Pa vidi, recimo zato što smatram da je onaj sistem bio bolji, koliko god ga mi kritikovali, mislim da je u toj tranziciji da je sve okrenuto naopako, kako ne treba. Naprimer, imali smo sistem što se tiče, evo ovako, mislim da bi trebalo od pamtiveka, društva idu tako, znači vladar, pa idu oni njegovi pisari, generali, vojska i to, i dole su otprilike seljaci, zanatlije i oni su on, pretposlednji, pa su dole robovi i običan narod. Evo, vidiš, društvo koje je poštovalo te seljake i zanatlije i radnike, koje ih je pustilo da rade, to je bilo prosperitetno društvo. Jer od njih stvari počinju. Oni pune državnu kasu, oni pune budžet, a ovi gore, oni ga troše. A ovde je sad sve obrnuto. Znači, taj seljak i radnik, on je proizvođač, onaj koji nešto proizvodi, koji stvara dodatnu vrednost, njemu je maksimalno otežano. Zato što nekome je lakše da uveze iz Kine i da samo preproda. Zbog toga on apsolutno ruši sve ove ljude koji proizvode, ne zanimaju. I ti kad pogledaš, sad ne znam, sad da odeš na neki vašar u Rumi, da ti vidiš te seljake našta liči, koja je to beda i to je strašno. Nije dobro za državu da je seljaku i radniku loše. Znači nisam ja ni komunista, ni socijalista. Uništen. Imali smo gigante poput Zmaja, IMT-a, Magnohroma i tako dalje, sad da ne nabrajam. Imaš giganta u kojem imaš puno zaposlenih radnika. I imaš kooperante koji rade za tog giganta i koji svi imaju po 4-5 zaposlenih. I to je jedan ogroman sistem koji radi, koji funkcioniše. E sad ti, da bi neki proizvod uvezao iz Kine,
ti apsolutno srušiš sve, dovedeš do da nema svrhe da postoji ta fabrika i uništiš je na nelojalan, nepošten način. Da bi ti mogao samo da uvezeš nešto i da preprodaš. Ljudi ostadoše bez posla i znači ta tranzicija je nešto gde se sve okrenulo naopako.